Pucaj! Bravo! Bravo! I ja, vrati se! I ja, vrati se! Da. Evo i ja, sjedi na klupi. Usamljeni ratnik. Šta je sad to? Gle, pa ne vreš protiv boksača niđe. Niđe ne. A? Niđe ponovo počeo trenirat boks, kojiš, tak da mislim da nema smisla da se neko na njega namjere, da. Trenira u Zagrebu. Da. Rocky Balboa. Bravo! Ja imam WhatsApp. Svejedno, trebalo bi. Ali meni je u WhatsAppu se dao. Aha, sada. Ne znam li. Rajka, vrati se! Bravo! A gle, nema nikog na ovoj strani, jao. Jao, pritisak raste. Gledaj. To! Odi Miro! Šut! Rukama ne igrati se na to na ruku. Mama! Da. Nemam pa, Odi mu, Smilj! Odi mu! Solo je u špici, pa ne možeš tak igrati, je. Ajme! Ne! Šteta. Evo je. Ušao i ja, evo ga, igra, vidi, gle. Vidiš da igra. A? Kako snima. Ćemo gledati kako snima ovo može. Šta tata radi? Tata snima. Aha. Niko ne leži dole. Stisnite ih! Nemoj se petlja tamo, jao, kako su zbrkani, je. Ne! A, evo, ma joj, strašno. On je spetljan. Ovaj će zabiti gol. Pa rete, draga. Polako gore! Šifo, drži je!
Ajmo dečki, polako! Bravo! Bravo! Bravo. Zašto on ima rukavicu? Miro, izbori se! Onda ti ono ovako. A? Onda ti ovako. Da. Ide Miro! Ajme! A? Odi tamo ovako. Da. Nije tako veliko gola. Znači šta, sad završava ovo. Sad je poluvreme. Samo malo kako mu se ne koriste svoje rukavice? Pa da. Kaj sad dok spuši je gotovo. Ja. Ne bi smjeli, nemoj tak ni govorit. Borba do kraja. Borba do kraja. Bravo! Lijepi šut. Sad ga niko. Ne daj da prođe! Ne. Bravo! Kako mu se odbila. Jao, koja lizeljka je. Eseni! Eseni! Dečki su naviknuti na veći teren, nije... Ovi možda rokaju stalno ono u dvorani, šta ja znam, ono, ko zna. Znaš, ima tu više faktora, mi vani igramo, a? Vani igramo, ali... Ma ne, isto ti sve, samo je teren drugačiji. Dvoranski nogomet je. Gdje si bila? Bravo. A Šifo bi ga mogao sa Latisimusom udariti, evo te, gle koliko. Uzmi mu loptu! Kuš, on krene njega i ode nazad. Bravo. Neko s kim se veram? Nemam pojma. Da, nekom. Ne znam komu ono diže tlak. Aha, mi gubimo uglavnom. Ovaj golman mu diže. To! Treba samo šutat, treba, nemaju kaj gubit sad, gledaj, 6 minuta je ostalo do kraja.